Ako me je danas teško, a mrtvima grozno, dok stih lepam, gdje do svemu razmišljao je prozno. Dokumentovano, istorijski, tako je on trenirao misli, nije bio luta stihove meće, na jezik ko smeće. Za jezik je čorpa, za junaka borba, a za jadnog, mene jadnog putna torba. Danas svako stvar ispakuje, a vino noće dale tuje, a ne smije zbog policije. Dokumentovano istorijski, tako je on trenirao misli, a ja ne smije zbog policije. I prozno i prazno ostalo mu srce, kad unuku s neba gleda, tad od jeda led prosipa. Grada lednog grudve dobacuje, da u glavu krljne u proleće, unukinu glavu da pogodi, sudba neće. Pa namesto njojze, on pogodi cveće, u rano proleće, oj nesreće, jer prirodu volao je više nego ljude. Sad je Boga izguro s oblaka da šedne. Nema sreće, ocrkalo cveće, da miriše više vala neće. Neće više da miriše kad je svaki prestao da diše. Iza maske nabio labrnju. Mrtvima je gore, a živima grozno. To je moje srce upoznalo pozno. To je moje telo upoznalo s kaznom. Kao cveće s vazom, porazno. Jer kazna je što sam danas, ono što sam, radi svi u nas. Da je zatvor za čoveka, htela bi i ptica, u kavezu gugutala, nasmejana lica. Pitala sam telefonom, Gigo, šta je? On je rekao, farbam jaja, a ja čula, farbam papagaja. Tako pesma u krleci, o ptici je nastala.